Zorane, hteo bih u ime našeg sajta Mali igrači i u ime svih ljudi koji su glasali za tebe i za ostalu decu da ti predam ovu plaketu za najsportistu. I nadam se da ćeš u tvojoj kolekciji pehara, koja će nadamo se biti sve bogatija, pamtiti ovu plaketu kao nešto drugačije, kao neki podsjetnik da uvek budeš fair sportista. Da, ma šta da radiš i koje visine da dostigneš, uvek da ostaneš fair, pošteno da se ponašaš prema protivnicima, prema igri. I ma šta da radiš u životu, naravno, da ćeš biti teniser ili ćeš biti rekreativni igrač, da budeš fair. Evo ovako jedna mala majica našeg sajta. I ovo je ovaj merač, fitness merač koji će ti pomoći da ostaneš u kondiciji dobro. Hvala.